Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli u podcast Digitalna stolica. Podcast u kome ćemo obrađivati namještaj koji ne predstavlja samo funkcionalni objekat, već jedno interaktivno iskustvo koje čini naš svakodnevni život. Potrudit ćemo se da u svakoj epizodi porazgovaramo sa dizajnerima, inovatorima, prodavcima namještaja, tako i proizvođačima namještaja i probamo da steknemo jednu širu sliku generalno o tržištu namještaja u Srbiji, regionu, Evropi pa i celokupnom svijetu. Zapratite nas kako biste saznali o tome kako stvaramo, kako komuniciramo, kako upotrebljavamo namještaj u našem svakodnevnom životu. Dobrodošli u podcast Digitalna stolica. Naš današnji gost u podcastu Digitalna stolica je gospođa Vesna Ječmenica. Dobar dan, Vesna. Dobar dan. Vesna je direktorka i vlasnica kompanije Nitea, žena od stila. Usmjerila je na našem tržištu trend i dizajn namještaja. Nitea zastupa mnoge strane kompanije na srpskom tržištu. Tako je. Vesna, zašto ste se opredijelili za namještaj? Slučajno. Potpuno slučajno. Ne postoji nikakva romantična priča iza toga kako sam voljela da čitam Pinokija i zamišljala sebe kao, ne znam, neko ko pravi drvene lutke ili namještaj i slično. Neki sticaj okolnosti je bio takav 90-ih da sam radila u jednoj kompaniji zahvaljujući znanju italijanskog jezika koja se bavila namještajem. I onda sam odlučila da ja pokušam da budem preduzetnica, smatrajući da sam prikupila neko znanje, da sam dovoljno mlada da ako propadne mogu i dalje negde da se zaposlim jer sam i dovoljno obrazovana. I onda sam počela da radim namještaj prvo sa italijanskim dobavljačima, odnosno prvo sam napravila firma je dobila naziv Nitea, to su imena moje dece, Nikola i Tea, i onda smo se pojavili na sajmu namještaja tada 96. I pojavili smo se sa nekim staklenim stolom iz serije Tiper koju je radila fabrika Freca i sa nekim stolicama koje je radio Sidland i sa obe kompanije dan danas sarađujemo uspešno i ta izlazak na sajam je bio na neki način nešto potpuno novo, drugačije od svega što se do tada izlagalo na Beogradskom sajmu. Koje to godine sve bilo? 96. To je znači bio kraj prošlog veka. Da. To je već sad bilo onako baš davno. Jeste, bilo je davno i mislim ima tu iz tog perioda koliko god to sad nam izgledalo čudno, međutim moja sećanja dosežu do toga da je stvarno bilo neobično naići na ženu preduzetnicu. I često sam ja imala običaj da kada dođu klijenti, mi obavimo neki razgovor, onda oni pitaju tu direktor. I onda da ja njih ne bih razočarala, ja kažem direktor je na putu, ali ja imam sva ovlašćenja, možete se sa mnom dogovoriti. Tako da oni odu u uverenju da postoji neko muško koje je direktora, da su ipak se sa mnom fino dogovorili. Tako da je bilo je takvih situacija. Odlično. Kako ste tad komunicirali? Kako je izgledala vaša komunikacija? Prvo tad na sajmu i mislim, generalno. Pa znate kako, to je sad kad gledate iz ove perspektive pomalo liči na neko prepotopsko doba, zato što smo komunicirali kroz vizit karte i kroz slanje mailova i telefonske pozive. Uglavnom, mailova, faks. Slali smo faks, što danas izgleda potpuno na ovoj generaciji to onako deluje kao faks. Šta je to? Kad je to postojalo, kako je to izgledalo. Do CD-a ne mogu da dođu. Ma ne, tad nije bilo još CD-a, tad su bile one diskete. Da. Tad i te diskete nisu se one nešto baš mnogo koristile. Više smo ih koristili da mi čuvamo naše podatke, ponude i slično, da ne bismo se opterećivali nekom papirnom dokumentacijom. Međutim, sve je išlo putem faksa. Sve išlo putem faksa i telefonskih poziva, ali ono što vam je potrebno da biste imali nešto kao sigurno potvrđeno, to je u pisanoj formi bilo preko faksa. Tako da je to, i bilo je to sve mnogo sporije i onda je naravno posle toga je došao internet sa sve onim krčanjem veze dok se povezuje. Jeste. Ali neuporedivo je sve sporije bilo nego danas.
Sad, da li je to bilo bolje ili ne, nije zahvalno uopšte tako neke Uopšte zaključke poređivati, izvoditi. Kasnije ću vam postaviti par pitanja generalno, baš tu da napravimo neku paralelu. Šta po vama predstavlja dobar komad namještaja? Pa dobar komad namještaja je namještaj koji spoji estetiku i funkcionalnost. Zato što i to je dobar dizajn i dobra upotrebna vrijednost tog namještaja. Prosto namještaj onako, zašto je namještaj specifičan na neki način? Prvo, ne možete bez namještaja. Kogod da živi negde, a mi svi živimo u nekakvim stanovima, kućama, kako god negde moramo stanovati, treba da ima neki namještaj. Svi moraju da imaju sto, stolicu i krevet, ako ništa drugo. To je nešto što je neophodno za jedan normalan život. I da bi neki komad namještaja bio stvarno dobar, mora da se dopada ljudima, mora da bude kvalitetan i mora da im služi. Ne mora, ono što je uvek pitanje, da li je funkcija iznad estetike, ja ne bih se složila. Nekada je lepo imati i neki komad namještaja koji vam je lep za oko, da ga gledate. Nije baš neophodno da da od svega imate neku korist koja je opipljiva. Može ta korist da bude nekako i u duši, a ne samo da zadovoljava pogled kad pogledate u to da je lepo da ga vidite. Jeste, upravo tako. I mi imamo tu sreću, zahvaljujući partnerima sa kojima radimo, da stvarno u ponudi imamo neke neke od komada namještaja koji su stvarno spadaju u klasike kada je u pitanju dizajna. Nisu izgubili ni na lepoti, ni na funkcionalnosti, ni na popularnosti. Čak sam sad pre neki dan gledao emisiju gde IMSO-vu stolicu restauriraju i, na primjer, koliko ja znam, on je američki proizvođač, ali je imao određen broj godina predstavništvo, odnosno franšizu u UK. I u tom vremenu se proizveo određen broj komada i ta stolica je završila negdje na nekom otpadu i tako dalje. I taj restaurator što je popravljao, on je, postoji tačno postupak izrade kako se pravi i kako se restaurira. I tačno svaki komad ima svoj serijski broj i tačno se zna kad je napravljen, gdje je napravljen i tako dalje, tako dalje. Dakle, nije samo komad namještaja, već prosto... Pa dobro, konkretno ako mislite na lounge chair, da. To je postao i statusni simbol. Tako može tako. Pa jeste. Mislim, to je dosta skup komad i negde je postalo tako da ako imate lounge chair, znači da ste uspeli u životu. Imao sam priliku da jednom sjedim samo, ali nisam... nemam. Dođite kod nas pa možete da sedite. U kojoj oblasti namještaja, tako da kažem, vi poslujete? Mi poslujemo najviše u oblasti opremanja poslovnih prostora. Kancelarijski namještaj. To nam je najvažnija aktivnost, to najviše radimo. Od prije nekih, sad je to već, pa mislim, sad pokušavam da se setim, ali ima 7-8 godina da imamo i salon, pa ima 7-8 godina, da, salon kućnog namještaja. To su dva različita posla. Međutim, kako se vrijeme menjalo i kako se menjao izgled kancelarija, došlo je do jednog onako preklapanja gdje vi sad u gotovo svakom poslovnom prostoru imate i neku vrstu dnevne sobe, imate kantinu, imate tako neke delove gdje ljudima treba da se stvori jedna toplija, više kućna atmosfera. I onda kao posljedica takvog pravca u dizajniranju poslovnih prostora, onda smo mi se našli u situaciji da moramo klijentima da pokažemo da li je ta sofa mekana, da li je dovoljno duboka, da li ima odgovara konfiguracija, i onda je to već otišlo toliko daleko da smo otvorili salon kućnog namještaja. Tako da sad radimo i to. Kancelarijski i kućni, a naravno onda kad imate jedno i drugo, onda tu dolazi opremanje ugostiteljskih objekata, hotela,
svega gde se traži nameštaj. To je horeka, je li tako neka kategorija? Tako nešto, da. Svest ljudi o kupovini kvalitetnog namještaja u Srbiji, kakva je? Diskutabilna po meni. Pa, znate kako to je, kad razmišljate o namještaju, ako sad vi posmatrate, na primjer, severne zemlje, tamo je zbog klime koja se, nažalost, menja u posljednje vrijeme, ali zbog klime ljudi su provodili više vremena u kući. I onda im je bilo važno kako žive u toj kući, kako se osjećaju kod kuće. Kad krenete ka Mediteranu, vi već imate malo manje potrebe da ste stalno u kući i onda već se tu neke stvari menjaju, a sada ne govorimo o tome da isto opremanje nekog stana, kuće, određuje i standard stanovništva. Ono što, mislim, ima tu interesantnih nekih razmišljanja, stvarno, kada ljudi kupuju namještaj za sebe, jer prvo, zašto sam rekla da je diskutabilno? Zato što dosta ljudi taj namještaj kupi nešto, bilo šta, daj samo najjeftinije, kao da to nije za njih lično. Mislim, oni će da tu sede, to da gledaju, tu da žive. Međutim, taj namještaj u vašoj kući vidite vi i možda još par ljudi. Onda se tako niste pokazali kao što biste to mogli sa nekom garderobom, nekom tašnom, nekim automobilom. Tako je, tu bi vas onda već uvažavali kao nekog ozbiljnog kad imate neke dobre marke. Kad je namještaj u pitanju, ko to zna, uopšte je kod nas su sve vrednosti u posljednjih nekoliko decenija propadale, pa samim tim i taj odnos prema uređenju doma. Ja ne mislim da je uvek tako bilo, ako polazim od toga da sam ja, odrastala u nekom drugom periodu i da znam šta je bilo na tržištu i šta je moglo da se kupi i kako je izgledalo, kako je izgledalo kod mene u kući i kako je izgledalo kod mojih školskih drugova, drugarica. Ipak se malo više polagalo na to. Na kraju krajeva i ponuda je bila tako, normalno je bilo da možete kupiti nešto što je trend bilo gde u svetu. Možete vi sada to da kupite, samo to nekako ljudima nije im tako, čini mi se da im nije dovoljno značajno. Naravno ima, ne mogu generalizovati, imamo mi dosta naših klijenata koji nas prate stalno kad nešto rade i kupuju kod nas ili kod nekih drugih firmi koji se bave sličnim poslom. Međutim, ono što je negde kod većine prisutno, to je da kao da to nije bitno, a zapravo jeste bitno, jer vama vaš prostor menja i raspoloženje i može da vam prije ili da vam ne prija, nekako ipak osim toga šta drugi misle vama, bitno je kako se vi lično osjećate. Da, to je isto ono pitanje što se postavlja uvijek, jeste da nekako pola vremena, odnosno u dnevnom toku dana, trećinu provodite na poslu, trećinu, ajde da kažem, u stanu ili negdje na polju, u domu vašem, a trećinu, spavate. To bi nekako zlatna trojka, tako reći, Međutim, stiče se utisak upravo kao što ste rekli da taj kućni nije baš ranije bilo, i moji roditelji pa čak i moja baka je imala neki komad namještaja koji je trajao njen ceo vek. To je, 30 godina recimo trajala fotelja. Ja se sjećam toga da su imali onako kao lakirane neke fotelje, one su jako udobne bile i to je trajalo. To nije, i svi su, mislim svi nisu, uglavnom su ljudi imali to, pa su imali garniture, pa su imali tako dalje. I nekako je to sve trajalo, kao pravilo se da traje. I sad, kad kažemo kod nas, sad to tržište kao da se malo poremetilo, vi i dalje prodajete visoko kvalitetni namještaj, ali, ajde da kažem sad, domaći neki proizvođači koji prodaju namještaj kao da ne govorim svi, ali dobar deo njih kao da ne posveće dovoljno pažnje tome iz nekog razloga koji ne znam šta. Pa, znate kako, vi možete naći neki, da kažemo, kvalitetan namještaj koji će da traje. On će biti onako robustan, čvrst, jak, ali će imati, ali u principu gotovo u većini slučajeva ima jako mali
jako mali procenat dizajna koji je to uključen. To je ono što smatram da je veliki nedostatak kod većine domaćih proizvođača. Nekako su se svi spustili na neki nivo da je što niža cena i da se onda to kao prodaju u nekoj masi, pa čak i taj izvoz koji opet ide u neke lance koji su poznati po tome da imaju jeftiniji nameštaj i onda tu trpi dizajn. Zato što nemate, dizajn stvara dodatnu vrednost, ali mora i dodatno da se plati u startu. Da, apsolutno. Koji su to brendovi domaći koje biste izdvojili iz te grupe, ako mogu da kažem tako, ja ih znam nekoliko, ali evo po vama, koji su to brendovi koje biste izdvojili, koji posvećuju dovoljno pažnje i dizajnu, i kvalitetu, i prezentaciji na tržištu? Domaći mislite samo u Srbiji? Exiu, mislim. Kad kažem domaći, mislim na regionalni, mogu tako da kažem. Da, zato što bih se baš našla u neprilici da sam morala da izdvojim nekog iz Srbije, jer mi, nažalost, nemamo nikoga ko je napravio brend koji bi bio prepoznatljiv po bilo kom svom proizvodu. Mogu da, ajde kažem, da cenim ono od srpskih firmi, cenim ono što radi GIR, međutim GIR opet radi dosta veliki deo njegove proizvodnje za brend koji se drugačije zove. Nemaju toliko svojih brendiranih proizvoda. Od ovde u regionu stvarno izuzetno cenim Prostoriju, zatim Gazdu, Artisan, onda je tu sad jedna nova firma Volumen, sa kojima smo isto počeli da radimo. Iz Slovenije smo radili nešto sa firmom Kralj, tako da ima tu interesantnih imena i stvarno je zadovoljstvo raditi sa njima. Meni je jedino žao što u tim imenima nemamo nikog iz Srbije na tom nivou. Nije dovoljno, ništa nije tako prepoznatljivo kao, ne razlikuje se iz mnoštva. Vi kad vidite neku sofu ili ne znam Prostoriju, vi ćete odmah znati da je to Prostorija. Ali kad vidite neki lep sto trpezarijski, odmah ćete se pitati da li je Artisan, da li je Gazda. Onda i Volumen, ovo što je sad uradio, to je ipak jedna moderna linija, drugačija od onog što je na tržištu. Nisu samo napravili neke puke kopije nekih poznatih komada, pa malo promenili proporciju, pa kao to ti je isto. Pa nije isto. Mislim, da je isto, ne bi se zvalo, ne znam, kao Poliform ili kao Poltrona Frau ili kao neke druge firme, nego bi se zvalo isto. Tako je, da. Ovo pitanje možda i ne morate da, ne morate da odgovorite ako nećete, jer previše onako, isto i Zorana kad sam pitao, nije mogao da mi odgovori, ali po vama, da li znate, kad kažem domaće tržište, isključivo mislim na Exiu region, jer Srbija je jako mala da pričamo o Srbiji, a opet Exiu je nekako obuhvata sve naše bivše zemlje, jel? I mislim da je to tržište vredno i ima, kao što ste i sami rekli. U kom smeru po vama će se tržište kretati? Evo, čisto jedno pitanje, znam da je jako teško odgovoriti, ali htio bih samo da vaše mišljenje čujem. Pa, znate kako, sad, tržište čega? Tržište kancelarijskog nameštaja, tržište kućnog nameštaja. Jer to su dva segmenta koja su drugačija. Evo, možete jedno i drugo da mi odgovorite. Tržište kancelarijskog nameštaja, kada posmatramo uopšte opremanje poslovnih prostora, već dobija neke vrlo jasne forme onoga šta se očekuje u budućnosti. Da li će se to dogoditi ili ne, niko nema staklenu kuglu, ali ono što se trenutno događa i koji se trend očekuje, to je da će kompanije ulagati više u opremanje poslovnih prostora. Smanjit će kvadraturu i smanjit će verovatno već ono što je krenulo pre COVID-a, a sad se samo još više potvrđuje da neće svaki zaposleni imati svoj lični sto, dozvolit će taj hibridni rad od kuće, pa će onda
na neki način smanjiti potreban broj radnih stanica. Međutim, ono što se isto pokazalo kao bitno, a to je da ljudi dolaze bar 3 dana u kancelariju, zato što jeste nedeljno, zato što je drugačije potpuno kada vi imate neki projekat i kada možete odmah da razmenite vaše ideje, zadatke direktno sa kolegama. Nije baš online ono što mi, zahvaljujući sa tim firmama sa kojima radimo, koje su stvarno u svetskom vrhu, jedno njihovo istraživanje pokazalo da, na primjer, na nekom Zoom sastanku, ako imate više od 3 ljudi, vaša pažnja ne prelazi 10 minuta. Jer onda obično ste, ako je više od 3 ljudi, onda su ovi ostali utišani, na mute-u, posle toga već i kao loše veze da malo isključimo i kameru i zaboravite tu osobu, ona vas sluša sa 1/3 pažnje. Ako ne manje. Pegla se ovo. Jeste, tako da kancelarijski namještaj će ići u tom pravcu da kompanije da bi zadržale talente zaposlene, ja sad govorim o kompanijama koje su opet naša ciljna grupa, a čiji se posao ipak zasniva na tome da angažuju neke visoko stručno obrazovane ljude, oni će se truditi da im naprave na poslu takvu atmosferu da oni prosto vole što su došli na posao, da im tu bude lepo i da kada porede kompaniju koju rade sa potencijalno nekom sličnom gdje bi otišli, da i taj osjećaj prijatnosti na poslu bude jedan od faktora. Tako da što se tiče kancelarijskog namještaja, ako pričamo o tome, za onaj segment tržišta kojim se mi bavimo, to je neki pravac u kome se očekuje da će da ide. Što se tiče kućnog namještaja, to je onako vrlo, ne znam, nisam ja toliki fan rada sa privatnim licima, zato što je to dosta nezahvalan teren. Jer vi na neki način ipak ulazite u nečiji dom. Pa vi kad uđete u nečiji dom, onda morate da negde slušate, delite neke privatne stvari koje vas možda baš i ne zanimaju, a onda opet svako ima svoju percepciju šta mu je lepo, šta je potrebno, šta je skupo, šta nije skupo. Zatim opet sa tehnologijom preko Instagrama, Pinteresta, vi imate sada veliki broj ljudi koji sebe smatraju dizajnerima, pa onda oni tako biraju preko Pinteresta šta bi želeli, iako ta slika na Pinterestu prikazuje neke Havaje, a oni imaju neki stan u potkrovlju, to nije realno. Ili prikazuje neku vilu od, 600 kvadrata, oni hoće da opreme stan od 50 kvadrata. I da imaju taj isti, i da steknu taj isti utisak. Tako je. I onda je tu nastaje malo ta sukob između želje i mogućnosti. Ne mislim tu samo kroz novac, mislim upravo kroz tu sliku, kroz tu neku želju da se stvori tako jedna iluzija nečega što ne može da se spakuje u realnom prostoru. I sad, ono što bih ja voljela kako da ide taj kućni namještaj, to je da se ipak prepusti nekom ko se za to školovao, ko to zna da uradi, ko razume prostor, ko ume da vam to prikaže, nacrta, pokaže vam da ne možete staviti sofu sa lenjivcem u sobu u kojoj ćete onda imati samo sofu, iako je divno zamišljati sebe na tom lenjivcu. Tako da, to su sad neki, kod kućnog namještaja je to malo teže. Ono što možemo mi da vidimo kad je kućni namještaj u pitanju, to je kroz recimo brendove sa kojima radimo, a to je na primjer da je meni drago što ste vratilo dosta prirodnih materijala, što posle nekog perioda kada je bilo prvo, oni neki mesing, inox, staklo, samo belo, da je lakirano, pa vratili su se ponovo prirodni materijali, tekstura drveta, neki pastelni tonovi. Koža. Tako da je to ono što je sad primetno, pa sad vidjet ćemo kako će to da ide dalje. Mislim, naše tržište je specifično. Ja uvek dajem primjer kad uzmete, na primjer, neki, sad je manje tih časopisa, ali ajte ranije, pa čak i sad kad biste to preneli tako na tu formu, vi kad pogledate neki stan koji je kod nas rađen, vi vidite tu to ono što je trend, jedno vreme je bio to nešto VNG crveno i imate
prosto prazan nekako, osjećaj praznog prostora, ali praznog u smislu kao da tu niko ne živi. A kad uzmete neki stan koji, na primjer, u Francuskoj ili u Italiji, nije bitno koliki je, uopšte ne pričam o nekim sada penthouse-ima ili tako je, ne pričam o normalnim stanovima, vi vidite neki stan koji ima i nešto što je ostalo preneto, ne znam, od roditelja, babe, dede, neki komad. Vidite neki dizajniran komad, vidite da tu žive ljudi, vidite biblioteku, vidite neku čašu, vidite cveće u vazi, vidite knjige, vidite, ne znam, opremu za ljubimca i slično. Eto, to je negde negde se kod nas malo mislim da treba više slušati ljude koji znaju kako treba se oprema stan, a drugo, vlasnik treba tu da unese deo svog i prethodnog života, iz prethodnog nekog stana, a i nešto novo što sad mu taj novi prostor omogućava. Da, to sam dosta primetio, pošto dosta sam vremena proveo u Holandiji i tamo sam išao i radio dok sam studirao. I upravo to da tamo se izražen je jako taj životni prostor i tačno se vidi kad dođete kod nekoga da taj životni prostor onako ima svoju neku, ima istoriju. Zna se, kao što ste rekli, jako puno polica, jako puno knjiga pročitanih, onda taj namještaj koji je onako je polurustičan, ali nije rustičan da ga je neko rustičnim napravio veštački, već je rustičan od samog korišćenja, tako reći. Jel? I ti prirodni materijali, po meni je koža jedan od najzahvalnijih materijala gdje je toliko udobno i traje. I ono sve što se duže koristi, sve je nekako udobnije, a vežete se emotivno. Da, sad ću vam dati jedan isto primjer za kožu. Koža je dobar materijal, ne sporim, međutim, mi smo imali pre par godina priliku da vidimo u Sava centru sve stolice IMS, iz IMS Aluminium grupe, Softpad, Aluminium Chair i slično. I tad kad je pravljen Sava centar, a to je preko 40 godina, ali tako, možda i 50, tad je kupljeno sve najbolje što postoji od nameštaja, stvarno. I onda smo gledali te kožne stolice koje su čak manje bilo u upotrebi jer su bilo u nekim drugim salama. One su se više izlizale od tekstilnih. Zato što u tekstilu ima i malo sintetike, da kažem, koja nije prirodni materijal, koji je izdržljivija, a koža je prirodni materijal i kod kože se skida taj sloj. Ali dobro, treba prođe 50 godina. I bez da se održava. I ako se održava, prosto se skida. Koža je, kako bih vam rekla, prosto taj materijal, kao i na kraju krajeva i sa tekstila i sa prirodnog materijala, vi gubite tu neku vremenom, ta debljina se tanji od upotrebe, od pranja i slično. Ali kod kože konkretno kao materijala baš dolazi do tog istanjivanja tog sloja koji je obojen. To je zapravo to se zove mesni ili tako nešto. Da. To je taj koji je s spoljašnje strane. Da, jel? Da. Super. Sad, ono što bih htio, hoćete, vodio sam? Hoću. Ja koristim ovu dimistu za nos i onda mi ona kao malo blokira, jel to da... To je stvarno nezgodno sa tim alergijama. Da. I imao sam samo u jesen kad je ambrozija, međutim sad kad sam se istestirao krenulo je i cvetanje i trave i polen i sve. I onda tako sad ne znam, i onda tu dimistu stavim kao to me malo onako zablokirate receptore. Da. Komunikacija na tržištu. Opet kažem, Srbija i XU uvijek bih tako nekakvu paralelu napravio. Po vama, da li mislite da proizvođači, prodavci i kupci komuniciraju na dobar način? Kad kažem komuniciraju, da li se proizvođači predstavljaju na
neću reći na dobar ili loš, ali na dobar i manje dobar način, isto prodavci, recimo iz vašeg Google-a i kupci koji konzumiraju to sve. Da li po vama ima prostora za poboljšanje i šta bi to moglo da konkretno bude? Pa, u svakom slučaju uvek i svuda ima prostora za poboljšanje. Tu nemam dilemu nikakvu. Zato što se tiče komunikacije, pazite sad, sve zavisi u kojoj se ko ulozi nalazi. Kod proizvođača meni je glavni način komunikacije, odnosno glavni način informisanja, da tako kažemo, polazi od web stranice. Ok, ponekad i uopšte kada nešto radimo kao na projektu nekom, bilo da se radi o nekom manjem ili većem, i uvek pogledamo tu web stranicu. Opet kažem, ove firme neke koje sam pobrojala, neki imaju odlične sajtove, neki imaju sajtove koji su prosto kao neko baš pomoćno sredstvo, ne možete mnogo toga saznati sa sajta. Onda ako pričamo o komunikaciji, kada im se obratite, sad nezahvalno je da ja to komentarišem, pošto ja uglavnom sve te ljude poznajem, pa onda mi kad im se obratimo, mi dosta brzo dobijemo informaciju. Tako da tu nemam neki dobar uvid u to kako je u odnosu na nekog pojedinačnog klijenta i slično. Ili sad opet malo bi bilo i nezahvalno da komentarišem kakvu politiku ko ima sa kupcima. Što se tiče, recimo, kada sam ja u poziciji kupca, na primjer, meni je, evo, super mi je sajt koji ima IKEA. Meni je to super jednostavno. I to je nešto što, kad se radi o takvoj vrsti nameštaja, oni su to uradili do perfekcije. Sad, naravno, to je ogromna kompanija, to je kompanija koja je prisutna u cijelom svetu i to je za očekivati. Sad, ja mislim da bi ovde na našem tržištu svi trebali nekako, ako žele da rade sa krajnjim korisnikom, da razmišljaju o tome kako su to oni uradili. Zato što vi tu nađete i podatke o dimenzijama proizvoda i o načinu pakovanja i sve što vam treba. Dobijete i nekoliko slika u prostoru, dobijete sliku samo proizvoda, tako da imate jednu dosta veliku količinu informacija. Sad, kod drugih proizvođača konkretno je bitno da taj sajt funkcioniše tako da vi lako nalazite ono što vam treba. Mislim da mali broj, konkretno u Srbiji, proizvođača ima konfigurator, da vi ne možete baš dobiti, ako hoćete u ovoj boji, onoj boji. Onda nema ni dovoljno fotografija ili bar rendera koji danas mogu da se urade na dovoljno visokom nivou da ste u dilemi da li je fotografija ili je render. Nemate dovoljno nekih primjera kako bi taj komad izgledao u određenom prostoru. Tako da ta komunikacija, mislim da tu ima mnogo prostora za unapređenje. Govorim vam to zato što mi radimo, na primjer, sa Vitrom. I Vitra ima predivne fotografije. Vi kad gledate te fotografije, vi nekako želite taj proizvod i sve tako želite. Eto, kao sa slike da kupite, što bi se reklo. Kako hoćete, hoću kao sa slike. Sad, tako da je to je nešto što nedostaje, po mom mišljenju, ovde kod nas. Sigurno nedostaje. Dakle, da se posveti više pažnje tom estetskoj prezentaciji samog proizvoda kako bi krajnji korisnik poželeo da ga ima. Tako je. Mislim da je tu, da li je to skupo, šta je, pa i mi imamo problem sa sajtom, nije dovoljno ažuriran u toj meri, ali opet to je neki posao koji je, kad gledamo ono što mi radimo, nezahvalno da outsourcujemo, jer ljudi sa strane koji dođu bi morali prvo da stvarno nauče nešto o tom proizvodu, a da ne recimo, pošto mi radimo, puno uvozimo nameštaje, onda dobiju podatke sa sajta proizvođača, ali ne mogu onda, moraju da budu i vešti
copywriteri u smislu da ne prevode opis tog proizvoda bukvalno pa da dobijete nešto smešno napisano, što ok, ta reč znači to, ali nije isti smisao, tako je. A opet mi imamo tu mogućnost da koristimo fotografije naših dobavljača, ali ako govorimo o proizvođačima na teritoriji bivše Jugoslavije, mislim da tu ima puno prostora da svi poprave sajtove, da se popravi baza podataka, da se dopuni baza fotografija. Kažem, ne mora biti fotografija, može taj render da bude, ali kao da to negde ostane za kraj, pa onda krene posao, pa kao ovaj sajt, kao ko će, aj to ćemo drugi put i onda uvek ostane za drugi put. Uvek imate ta tri tipa klijenata. Imate jednog klijenta koji kaže, meni to ne treba, ja jako prodajem. To je jedna krajnost. Druga krajnost jeste kada on kaže, to hoću odmah, a ima treći, ajde kad konkurencija uzme, pa ćemo onda i mi sačekat ćemo još malo. Da. I to je isključivo kod svakog baš taj nekako modalitet koji oni koriste i nevjerojatno svi isti tako. Odlično. Sad, ovo pitanje ste mi već odgovorili, da li arhitekte i dizajneri interijera trebaju, ovo je sad iz konteksta kupca. Dobro. I iz konteksta iz konteksta kupca koji želi da uredi svoj stan. Da li vi mislite da je potrebno da isključivo arhitekta da tako da kažem, da uredi neki stan, u smislu ode recimo na neki sajt i kaže ovo su ti dobri elementi, dakle komadi namještaja, ovo ide s ovim, to možda radiš, ili to može i krajnji korisnik da sam uradi po svom nahođenju? Pa može. Pitanje je šta će dobije na kraju. Sve može. Samo je stvarno pitanje krajnjeg rezultata. Ako vi imate nekoga ja smatram da taj posao treba da rade ili arhitekte ili dizajneri interijera, zato što kažem vam, tu je potrebno imati i osjećaj za prostor i nije, mislim, tu postoji recimo primer kad je bila korona. Ja sam dosta tad putovala po Srbiji, išla neka pešačenja i onda kad odemo negde, onda smo tražili neki lokalni smeštaj. I vi sad kad gledate te smeštaje negde u lokalu u Srbiji, to je sve, se vidi da je to radio taj sin od vlasnika sa kumom, pa se, na primjer, desi da su oni fino napravili kućicu i onda su se setili da su bojler zaboravili da stave. I onda vam bojler stoji iza vrata u nekom kao dnevnom boravku. Mislim, nije tu stvar samo gde ćete šta staviti. Tu postoji još neki uslovi koje se tiču instalacija i koje se tiču količine svetla u stanu i koji se tiču toga, pa nije arhitekta samo da vam potroši novac, već i da vam kaže pa ne, bolje vam je da na ovom uštedite. S druge strane i mi često kažemo kada dođe neko kod nas da kupuje nameštaj, ako na primjer dođe par koji ima malu decu, mi kažemo pa nemojte kupujte tu skupu sofu, pa da gledate posle decu ko neprijatelja, pa da im kažete znaš li ti koliko sam ja oplatio, ti brišeš ruke od čokolade. Da. Prosto nekako ima tu dosta nekih aspekata i mislim zato i taj ceo posao meni lep, interesantan, zato što nije to samo ekonomija, kalkulacija, nego, mislim, opet estetika je deo humanističkih nauka, to nije samo stvar ukusa, da li vi nešto, da li vam se sviđa ili vam se ne sviđa, pa onda ipak morate da ste upućeni u nekakve prilike u toj zemlji, da imate i neka znanja iz sociologije, iz psihologije. Geografije, tako je. To je dosta ovako, pa i da poznajete inženjerski malo i tehnologiju proizvodnje tog nameštaja, pa i materijale, pa da kažete ljudima da ne mogu da stave sto od masiva odmah pored radijatora ili na sunce, tamo gde će sunce da bije u taj sto i takve stvari. Dakle, starosna granica kupaca i njihova izbirljivost. Dakle, da li možete da kažete starosnu granicu ili opet da kažemo ja volim da napravim paralelu između
ranije i sad i koliko su oni izbirljivi? Da li su ranije kupci više bili izbirljivi od kupaca danas? Vrlo zanimljivo pitanje, jer što se tiče segmenta u kome smo mi, struktura kupaca se promenila. Naprimjer, da smo mi pre 20 godina imali salon kućnog nameštaja sa nameštajem kakav prodajemo, mislim da bi starosna granica bila 40+. Međutim, mi sada imamo stvarno kupci svih godišta i ono što nam se posebno dopada, što su mlađi kupci jako dobro informisani i stariji su informisani. Mislim, zaista nam to što ljudi dođu i pogledaju na internetu prethodno šta bi hteli i šta mogu da očekuju kod nas mnogo znači, zato što nam to skraćuje neke muke kakve smo stvarno imali ranije. Mi smo zaista 90-ih i početkom, mi smo prestali recimo da idemo na Beogradski sajam 2002. zato što mi nismo više mogli da radimo svoj posao, mi smo se pretvorili na neko ko ljudima objašnjava zašto je ta stolica tako, zašto to toliko košta, ko je to proizveo, ko je to dizajnirao. I nije mi to teško, samo to vi ne dobijete pažnju tog slušaoca, već dobijate neki njegovu ljutnju i gnev, šta vi tu meni, pa vi znate kako je ovde i tako. Pa znam, ali šta sad, nije to moja krivica. Tako da sada je za nas ta starosna granica kao neka, da kažem, da li nama kupuju malo stariji ili malo mlađi, to nije uopšte više bitno. Koliko su izbirljivi? Izbirljivi su zato što već unapred većina zna šta hoće. Tako da nije to izbirljivost, to je nešto što nama pomaže i olakšava, jer ljudi uglavnom dođu da vide ono što su negde već pročitali, pogledali na internetu i onda dođu da vide koliko slika odgovara stvarnom proizvodu. I to jeste na neki način izbirljivost, ali je to dobro. To je za nas odlično. Jer onda vi konkretizujete, oni znaju tačno šta žele. Tako je. Većina ljudi zna šta želi. To je isto jedno jako dobro pitanje koje bih, po meni koje jako dobro jeste, digitalizacija sama namještaja. O tome smo nešto razgovarali malo ranije. Jeste. Dakle, po vama, koliko je ona bitna? Jako. Ja stvarno mislim da je to bitno, zato što je to neki deo procesa koji vam može pomoći da sam klijent dođe do neke ideje šta bi želeo. Pa sad može da se desi da kad dođe da vidi uživo taj komad namještaja, kažu pa ovo je malo tvrdo, pa ovo je malo izgleda malo manje ili malo veće nego što sam hteo, ali vi već možete onda da znate šta biste mogli da mu ponudite kao alternativu. I onda se tu uštedi dosta vremena i kupac bude zadovoljniji jer dobije jedan konkretniji servis. Vi bez digitalizacije namještaja vi onda stavljate neke slike, pa onda to kao, ne znam, vi ste mladi, vi niste imali domaćinstvo. Mi smo recimo imali domaćinstvo što je bilo odlično, zato što tu naučite neke osnove o tome kako bi trebao da bude uređen vaš dom, pa onda se još plus utrkujete kako ćete naći najlepšu sličicu da tu zalepite i slično. I to formira neku vrstu ukusa i estetike. Sad, danas je to na svu sreću internet, međutim, nije dovoljno, baš konkretno kod tih proizvođača iz regiona, nema dovoljno materijala digitalnog na njihovim sajtovima da bi informacija bila kompletna. Imao sam domaćinstvo. Htjeli su nas da pletemo i heklamo. Pa da. Ali mislim da smo mi tako posljednja generacija. Da. Moguće. Kulturu stanovanja, to smo već... Znate šta, za tu kulturu stanovanja, ta kultura stanovanja vam je povezana sa opštom kulturom. Da. I naša ta neka nesreća je ta što vi, znate, ljudi kad kupuju stanove, oni kupuju neke kvadrate, on uopšte ne gleda, na primjer, kakav je njemu tu standard življenja. U smislu, da li je ta ulica zatrpana automobilima, da li je čista, da li ima neko drvo oko njega, da li ima pogled, da li ima vazduha, bilo šta. Ne, evo, mislim sad, ovo ne mora da bude
podcastu. Međutim, kad vi pogledate Beograd, pa čini mi se da i Novi Sad počinje da dobija taj oblik. Kad pogledate Beograd je onaj Vračar gde se ljudi krvlju, suvim zlatom plaćaju taj kvadrat, a ulice su kao tuneli. Jasno. To nije standard življenja, to su samo ti kvadrati, za nekih vrata se oni zatvore, imaju te kvadrati, to je kao onda su uspeli u životu. Jeste. Mi zovemo kanjon ulice ovdje u Novom Sadu. Da, jeste. To je ta neka naša, ne duva vam vetar oko zgrade jer je sve nalepljeno jedno na drugo. Nema zelenila. Ne možete da otvorite prozor, nemate ništa zeleno da vidite. Dosta je to. Mi kad smo tražili stan, recimo supruga i ja, mi smo imali 7 stavki koje su nam bile jako bitne tad kad smo tražili. Između ostalog, stara gradnja je mnogo kvalitetnija u smislu da je na bulevaru, pa je zgrada odmaknuta od zgrade, pa imamo zelenilo, pa imamo vrtić, odnosno igralište, pa imamo blizinu vrtića i tako dalje. I tih nekih 7, ajde da kažem, checkpointa. I mi smo sad, naravno, nema svih 7, nema šanse. Ne može, da. Ali, ajde da mi nađemo neku zlatnu sredinu i kažemo, ok, ako 5 nađemo, što je dosta realno, uzimamo taj stan. I mi smo bukvalno tom logikom išli i došli smo do 5 i ušli smo u prostor, u taj stan i rekli smo, Bojana, to je to. Da. Mi smo već njega zamislili kako će on da bude i tako smo ga sad i uredili. I po meni, jako je bitno da se provede neko vreme u stanu, ne da se odmah sad sredi, već da neko vreme da se provede, da se osjeti s koje strane sunce izlazi, pa zima, pa leto, pa proleće, pa jesen, pa s koje strane duva, pa je ovo, pa je ono i tako dalje. I onda da se uređuje, ne odmah sve. Jeste, slažem se, mislim, jeste tako. Ja gledam, isto kad sam za sebe kupovala stan, meni sve je bilo to važno. I uspela sam da napravim neki optimalan izbor, a onda su u tom kraju počeli da ruše stare zgrade i da prave opet neke te kanjon ulice i onda vi ne možete nigde više, vi nemate gde da se skloniti, da se osigurate da ćete imati jedan lep standard. Nešto kao, ne mora to da bude sada, ne znam, Dedinje, pa sad kao, to je sad bitno. Ne, govorim o naseljima kao što je bio Cerak, kao što je Cerak Vinogradi, kao što vi i u novobeogradskim blokovima između zgrada imate neki parkić, imate gde da izvedete dete, imate prostor između zgrada i slično. Sad je to sve nebitno, samo kvadrati i ništa drugo. Samo kvadrati. Da. Vaše mišljenje o tome? Kopije namještaja? Ja sam apsolutno protiv. Zato što to sad kao više ne zovu ni kopije, nego to su sada replike. Ajde ovako, protiv sam zato što mi radimo, moram biti protiv jer mi prodajemo originale. S druge strane, kad gledamo to možda baš nije najdemokratskiji pristup, zato što uglavnom kada neko dobije pravo da proizvodi original, to uvijek bude veoma skupo. Onda to nije demokratski da ne može nekom ko baš nema toliko novca da dođe do nekog komada nameštaja koji prija njegove estetici koji bi želeo, ali prosto ne može da potroši toliko novca. I tu samo ostaje ta dilema da li je to moralno ili nije kupovati kopije i da li je bolje kupiti i dizajniranu kopiju nego nekog što je stvarno banalno. Eto, to nekako, tu može da se o tome polemiše pa da se ne izađe sa nekim jasnim zaključkom. Uglavnom firme sa kojima mi radimo se mnogo bore protiv kopija zato što su oni svojevremeno otkupili ta prava, investirali su u te kalupe, u taj dizajn. Drugo, taj neki original, na taj original vi imate mnogo dužu garanciju nego na neku kopiju i kad vi kupite original, vi možete i taj original kasnije, mnogo kasnije i da prodate i to prosto postane neka vrsta predmeta koji ne gubi svoju vrednost. Sad, ako kupite kopiju, ne možete računati da će zadržati vrednost kroz vreme, možda će i
brže propasti i biti loše kvaliteta nego original, a opet s druge strane kažem pa bolje i izabrati neku repliku, da ne kažemo kopiju, nego kupiti neke banalne stvari jer su originali preskupi. Sad imamo jednu situaciju u Srbiji gde... Izvinjavam se, samo bih tu dodala kod kopije original. Evo, na primjer, vi imate, često meni smeta najviše što se, na primjer, u nekim javnim prostorima ili na televiziji i slično, što se tu kupuju te replike, jer nije to da tu ima nešto mnogo komada, nema tu mnogo komada, ali se kupuje ta neka replika na kojoj se vidi, na većini tih stvari se vidi da to nije original, jer ipak neko ko je to napravio je imao neku ideju, viziju kako, zašto i znači tu bar nekom oku koji ima malo iskustva ili veći senzibilitet kad je u pitanju kako nešto izgleda, vidi se da je to neka replika i ne, mislim da nije u redu da se to postavlja kao, vi šta god da stavite javno, to dobija neku ulogu nekog standarda. I to za mene znači ako vi stavite tu repliku, nije nam bitno. Važno je da ima nešto. Kako bih vam rekla, eto, to je privatno, stvarno mislim da svako treba da uzme šta god hoće. Tu ne možemo mi sad nekog juriti i terati zašto on je kupio neku IMS plastik chair koja je napravljena negde u Aziji i košta sigurno jedno, nije 10, ali košta duplo manje, možda i više nego duplo manje. Ok, ajde kupio je bar nešto smisleno, ali ako vi na javnom prostoru hoćete da dobijete neki dizajn pa ćete ići na replike, onda to nije u redu. I opet vam govorim taj primer tog Sava centra, gde je sve što je kupljeno original, najbolje što postoji i to je trajalo 50 godina. I to je isto tako novac, tu se troši moj i vaš novac. Na gluposti. Imamo original, imamo kopiju. Imamo uvoz, imamo domaći proizvod. Imamo sirovinu. Jako mi je bitna tema koju takođe bih želeo da porazgovaram s vama, a to je da kad kažemo gotov proizvod, sirovina i gotov proizvod ima neki svoj životni ciklus, tako da kažem. Kod nas se očigledno ne proizvodi dovoljno u smislu da iskorišćava se maksimum kapaciteta da se od te sirovine napravi proizvod, već se sirovina izvozi, uglavnom. I sama ta vrednost nekako odlazi vani. Sad, ja kako sam malo čitao o ovom, pripremao se i tako dalje, dakle, to je nekako zastupljeno kroz kompletan proces od školovanja, od informisanja, od ponude mladima o situaciji na tržištu, dakle samog dizajna, prilika na tržištu, ulazaka u dizajn sam, izrade nameštaja, plasiranja tržištu, komunikacije, pa onda izvoza gotovog proizvoda. Zašto su jedni Švajcarci ili Nemci ili Skandinavci, Španci bolji od nas? Istu sirovinu imamo pametne ljude, imamo školovane, imamo super dizajnere. U čemu je razlika? Sad, u sistemu vrednosti. Tako je, to me zanima neko mišljenje vaše o tome. Pa, znate kako, kod nas su ovde, nažalost, mnoge stvari koje su dobre, rezultat ličnog entuzijazma nekog pojedinca. Vi, na primjer, imate na Šumarskom fakultetu divnu profesorku Jelenu Matić, čiji entuzijazam održava kakav takav nivo dizajna u Srbiji. I nivo dizajna kada su u pitanju škole i fakulteti. Vi nemate nikakvu podršku na primjer nekom mladom dizajneru. Vi nemate podršku za neke domaće proizvođače da im se kaže ok, ako biste vi uradili nešto, neki prototip, a posle da ide u serijsku proizvodnju nekog proizvoda koji bi potpisao neki dizajner iz Srbije, pa čak i da nije dizajner iz Srbije, mi ne možemo da, pazite, Vitra nije firma koja ima svoje in-house dizajnere. Vitra je firma koja je poznata po tome što je privukla najbolje svetske dizajnere da rade za nju.
mi prosto ništa, mi samo hoćemo da nešto se napravi što može odmah da se naplati i da kao onda svako nešto ima neke pare, a živimo u društvu u kome nemamo, kome je svaki sistem vrednosti urušen. Vi ne možete da, ako obrazovanje nije bitno, vi onda ne možete očekivati da će profesori raditi sa tim ljudima onoliko koliko bi trebali da rade. Ako se pojavi neko talentovan, on će gledati po svaku cenu da ode u inostranstvo. Pa otišla je u inostranstvo i, na primjer, otišla Ana Kraš, koja radi za neke odlične brendove. Mi smo dobili na poklon Zorana Jedričića da nam uredi Beogradski sajam. Koliko je to trajalo? 3-4 godine. Trajalo je do korone. Beogradski sajam nameštaja sada je još gori vašar nego što ikada bio. Tužno je. Zaista je tužno. Može ovo nekom da se dopada ili da se ne dopada, ali to je ono što je realnost, što je očigledno, što može da se izvede kao zaključak na osnovu činjenica, a ne na osnovu mog ličnog utiska. Tako da taj problem kod nas, mi smo imali neku industriju nameštaja ranije, ok, da li ona bila dobra ili nije dobra, međutim, evo, ja ne znam šta se tu dešavalo. Sećam se kad sam ja počela da radim da je bio neki kompo iz Svilajnca koji je imao izvanredan program kancelarijskog nameštaja za ono vreme. Da je ikad iko imao nekog sluha da taj kompo kupi, zadrži i da napravi od njega nešto što je, na primjer, sad napravila u Litvaniji jedna firma, mi bismo imali jednu ozbiljnu industriju, jer smo imali bolju osnovu nego ta litvanska firma. A mi sad, ta litvanska firma je sada boom na tržištu sa nekim godišnjim rastom dvocifrenim neprestano od 20-30% i slično. Nezadrživa, ne rade nikakav spektakl od nameštaja. Ali imaju dobru cenu, imaju veliku serijsku proizvodnju i to vam je prosto nešto što je bila šansa koju smo mi tako propustili. Nije imao ko, nije donosilo u tom momentu dovoljno para. Dakle, kao što ste rekli, sve kod nas treba da bude instant, pa tako je ja čim napravim nešto, ja sutra želim novac, a ne da ja sačekam, ne daj Bože, mesec, 2, 3, godinu, 2, pa onda tek da se to... Dobro, mi sad i živimo u nekom vrlo brzom ritmu. Sve je sada instant. Vi sad imate i mi imamo klijente koji misle da se nameštaj pravi isto tako kao što se lista touch screen. Ne pravi se, mora da postoji neko vreme proizvodnje za to sve. I mi svi smo, nije to sada, to je prosto posledica vremena u kome živimo, gde mi sve hoćemo, hoću sad, hoću odmah, jer nam se i nudi mnogo toga da je to sve odmah dostupno. Nije baš sve tako, neke stvari imaju određeni proces, ni mi ne možemo da porastemo za godinu dana u odraslu osobu. To je postoji nekakav prirodan proces u svemu tome. Međutim, to što kod nas jeste problem što nema, kako da vam kažem, vi ne možete motivišete, evo mi smo imali pre nekih 10 godina, na primjer, radili smo neku našu manifestaciju Dream Office i onda smo za jednu priliku za taj Dream Office napravili konkurs za neke komade baš kancelarijskog nameštaja. I taj konkurs se desio pod znacima navoda pod prinudom, jer smo zamolili profesore da prosto nekako ubede studente da učestvuju na tom konkursu, pa su oni rekli to će vam biti, ne znam, seminarski rad, ako to ne uradite, neće. A mi smo te radove koji su bili odabrani zajedno sa profesorima nagradili. Nisu oni to radili eto tako da se vežbaju. Dali smo im neki novac koji, ne sjećam se sada šta je to bilo, ali nije ni bilo tako baš simbolično. Bilo je nešto što je okej, što bi isto moglo da bude neka motivacija. Međutim, ja njih razumem da oni ne vide motivaciju, jer šta vredi da oni to nacrtaju kada to niko sutra neće da napravi, niko neće time da se bavi. Razumem. Da li ste razmišljali da imate vašu proizvodnju nameštaja? Pa jesam, ali se uvek zamolim neko ko ima malo više pameti od mene
da me spreči. Ne, znate kako, jeste to, ta proizvodnja je nešto što je ipak onako kreativno i stvaralački i vi napravite nešto što onako gledate od prvog dana. Proizvodnja i trgovina nisu iste stvari i to je možda i nesreća kod nas što kogod proizvodi on hoće i da prodaje. Ja se bar trudim ako prodajem da ne moram i da proizvodim, ali da li bih voljela da sarađujem sa nekom proizvodnjom, baš bih voljela. Mislim da bih voljela da nešto uradimo što bi bio za neko vreme neki brend iz Srbije jednako prepoznatljiv kao što su to brendovi iz Hrvatske, iz Bosne, iz Slovenije i slično. Ste na početku odgovarali zašto Italijani, zašto Skandinavci, ali mislim da ste to na početku odgovorili zbog tih vremenskih, odnosno zbog načina života. Da, Italijani, ajde da kažemo Italijani, to je Mediteran, oni ipak nemaju tako surovu klimu. Međutim, Italijani imaju tradiciju tog negovanja lepote. Vi gde god odete u Italiju, tamo je sve lepo. Mi smo imali jedne godine jedan kao sastanak dilera baš sa Frecom i onda se to dešavalo u jednoj crkvi u Veneciji i vi sad sedite i slušate u kancelarijskom nameštaju, a svod iznad vas je oslikao Giotto. Pa ne može da vam ne bude u genetskom kodu osjećaj za lepo. Mora. Jednostavno, tako je, i to traje i to se neguje. I to se baš neguje. U sve neke neprilike nije ni u Italiji sve idealno, imaju oni svojih problema i slično, međutim, taj osjećaj za lepo se neguje. Moj lični stav veštačke inteligencije nameštaja je jedan način, ali evo može da čujem vaše pitanje. Da, pa moje pitanje, imajući u vidu čime se vi bavite, meni je to super zanimljivo. I već smo nas dvoje razgovarali pre nego što smo došli ovde o tome šta bi bila potencijalno neka budućnost. I ja stvarno mislim da ako uzmemo u obzir napredak tehnologije, pogotovo ono što je korona promenila, a promenila je to, ne možemo, mislim, vratiti se unazad, nećemo moći. To je stvarno da je konkretno moja ozbiljna dilema je šta je budućnost neke prodavnice nameštaja. Da li vi mislite da virtualna realnost i proširena realnost može vam da pomogne? Ja sam ubeđena, ja jedva čekam da se to desi. Ja sad nemam dovoljno vremena koliko bih htela, ali nekakav prvi sledeći projekat koji bih se ja upustila, osim proizvodnje, to je da zaista za Niteu napravimo nekakav virtualni showroom. Odnosno tako, kao kad nekom, znate sad, traži vam dobro, ili imate to, ili imate to, ili imate to. Mi sad napravimo neke slike pa tako pošaljemo. Ne, bilo bi idealno da mi pošaljemo tom klijentu ili arhitekti tu prosto sofu da je on može odmah ubaciti u prostor. Jeste, tako da mogu ljudi da mi ceo showroom imamo kao nekakvu, sad ne znam šta bi to bilo, da li virtualna ili proširena realnost i da mi možemo tako da te fajlove delimo sa arhitektama za sve ono što, na primjer, imamo na lageru. Onda isto tako nismo pričali o e-komercu nameštaju. Takođe. Jeste, mislim, ali da se vratimo na ovo, ja stvarno verujem da će biti vrlo brzo moguće da se recimo za kućni nameštaj, vi stvarno napravite tog klijentovog avatara koji će da uđe u njegov stan, jer već sada se koristi dosta, mislim da je to spada u veštačku inteligenciju, da koristi se za iscrtavanje osnova, gde vi vrlo brzo podignete, sad brže nego ikad, ja mislim, u 3D neki prostor i da vi ubacite tog avatara koji sada šeta po tom vašem stanu i koji sad prosto doživljava izgled svog stana na jedan drugačiji način. Da shvati da, ne znam, ako je on hteo trpezarijski sto za slavu, da će taj sto da se sapliće 364 dana, samo taj jedan dan će da, eto, imate goste, jeste. I da onda imate neke tako da mu dočarate i
visinu plafona i slično. Mislim, ja sam imala sa mojim ćerkom primjer kad je ona htjela da uzme neke visilice, pa sam rekla možeš samo ako ćeš da uzmeš i stan iznad od komšije, pa da onda možda spustiš na tu visinu, ali ovako ne može. Ovako ne može, jer normalno je, nemamo svi jednake sposobnosti da sagledavamo prostor, zato sam vam i rekla prethodno da treba koristiti usluge arhitekta i dizajnera. Tako da za mene je to nešto što ja jedva čekam da se dogodi i mislim da će to biti svima od pomoći i mislim da ne treba imati taj neki strah da će sad neka mašina ili neka tehnologija preuzeti naš posao. Mislim da će samo nam olakšati posao. Apsolutno. Delim mišljenje. Spomenuli ste e-commerce. Da. Želeo bih da čujem kako vi vidite budućnost e-commerce. Ok, sad ste upravo objasnili, imate nekog avatar uđe i tako dalje, ali e-commerce je, dakle, avatar je ovde, a e-commerce je sad ovde. Pa e-commerce je za ono što, recimo, ako vama treba nešto, ako hoćete kupiti nešto što vam je dosta brzo potrebno, mislim da je to odlična prilika za sve firme, da naprave neku svoju i prodavnicu gdje će moći da prodaju ono što imaju na lageru, da bi imali brži obrt i da dođu do većeg broja kupaca. Nisam sigurna da će e-commerce moći da bude pravo rešenje za neka ozbiljnija opremanja, ali za pojedinačne kupovine mislim da je to neophodno, da postaje neophodno. Upravo to je ono što mi želimo da postignemo, a to je da omogućimo ljudima da kroz interaktivni 3D mogu da odu na neki sajt, pogledaju taj komad nameštaja, objekat, tako ćemo ga nazvati, definišu ga određenim karakteristikama, pogledaju ga u svom prostoru, pogledaju ga u kontekstnom prostoru, da tako kažem, na nekom renderu koji je predefinisan i onda steknu utisak o tome i onda mogu da poruče, eventualno da odu do salona da pogledaju, da dožive materijal fizički i onda da dođu i da kupe. Da, bili smo kontaktirani od nekoliko tih platformi koje se bave tom vrstom prodaje, međutim nismo napravili saradnju zato što negde još uvijek naš proizvod ima neki ekskluzivitet, pa je negde bila moja bojazan da bi time onako skliznuli u neku kao mas produkciju, ali mislim da to prije ili kasnije neće biti više moguće kao izbeći prosto i bit će nama potrebno, ne samo da će sad to kao ćemo mi biti primorani, nego ćemo mi to tražiti. Da. A s tim što opet je to neki proizvod koji možete da imate, koji imate na lageru. Jer vi, na primjer, neku fotelju, ako govorimo o nekom zbiljnijem proizvodu, ne pričam sad o, ne znam, već pomenuto IKEA koja ima jednu fotelju u 2 boje, to je to. Mi imamo fotelju u 3 boje drvenog elementa, u 4 boje metala, 5 kategorija štofova, od kojih svaka kategorija ima 7 boja i stvarno nije jednostavno to prodavati preko interneta. Ali ako vi imate neku kancelarijsku stolicu koja je, ne znam, možda u 3 varijante, imate na lageru za isporuku odmah, date neku malo, da kažem, eto, bolju cenu, onda je to super stvar. Dakle, oni mogu već spremni da dođu, pogledaju, kupe i... Tako je. Pitanje veštačke inteligencije po vama. Kako je vi razumete? Evo ja ću izneti moj neki stav i uzet ću si za pravo jer više sam tehnički u tom, pa evo volio bi čisto i vaš stav po to pitanje da čujem, a to je da moj doživljaj veštačke inteligencije generalno jeste da ona nama pomaže konkretno najviše kroz ChatGPT, te tekstualne poruke i tako dalje, ali recimo konkretno kod nameštaja, s obzirom da je nameštaj egzaktan, ja ću ga tako definisati. Dakle, on ima tačno svoje gabarite, ima tačno obrise, ima zaobljenje, zakrivljenja i tako dalje. Veštačka inteligencija nije u mogućnosti da nam taj objekat napravi takvim istim. Dakle, prosto ne može. Ona može da stvori privid nečega iz nekih elemenata, da ona kaže, evo, to je to, barem sad u ovom trenutku, ali nije u mogućnosti da vam kreira
proizvod od, recimo, ove slike, da bude 1:1. I to je moj doživljaj. Zato mislim da veštačka inteligencija konkretno nije od velike pomoći sad ovde, da bismo mi, na primjer, sad imate jednu stolicu i sad želimo da dobijemo 3D model nje, ne možemo to da uradimo, već ima dosta pešačkog posla, jer taj projekat koji vi, odnosno taj objekat koji vi prikazujete kao vizuelno na sajtu i onaj koji klijent će da dobije na kućnu adresu, nisu isti. Može da se stvori prividan šum. Da, dobro, to sad ja sam isto koristila veštačku inteligenciju samo kod nekih tekstualnih zadataka, nisam koristila za slike. Ono što su mi objasnili moji prijatelji koji se bave marketingom, oni kažu da, na primjer, ako vi treba da kreirate za neku firmu neki utisak o proizvodu, da vi možete da date opis veštačkoj inteligenciji, dobit ćete, ne znam, sredovečnog, uspešnog, skođušnog Italijana koji sedi u svojoj kući u Toskani u im stolici i pije Brunello i eto, možete prodati stolicu i Brunello i sve na osnovu takve fotografije. Ono što za nas može da bude dobro, to je, na primjer, kada kreirate neki mood board za određeni projekat. Tada možete da dobijete mnogo veći, sigurno sam mnogo veći broj primjera nego što bi mi mogli sami sad u nekom razgovoru, pa šta misliš o ovome, šta misliš o onome, pa vidi ovo, vidi ono. Mi bi na taj način dobili neku onako mnogo veći izbor koji bismo mi onda na osnovu saznanja o klijentu nekako suzili i usmerili ka klijentu. Ja vidim to kao neku, prosto ono što znamo, to je jedan algoritam koji barata sa neverovatnim brojem podataka, takav broj podataka mi ne možemo da obradimo. Tako je. I onda možemo to da iskoristimo, da nam pomogne da dobijemo iz tog mnoštva ono što nam je potrebno. I to je za mene super, ja stvarno to vidim kao nešto što će nam olakšati. Mislim, što se više bude ubacivalo podataka u te algoritme, to će oni biti pristupačniji za razne poslove. I tačniji. Jeste. Sad, da li će vam napraviti baš u 3D ono što želite, mislim da ne, verovatno za to imaju neki drugi alati, ali da je to, znate kako, može to nekom da se sviđa ili da se ne sviđa, tu povratka nema. Tako da to je nešto, neki pravac u kome ide civilizacija, naravno sad osim nekih, baš ne daj Bože, apokaliptičnih scena, ali to je nešto što se više neće moći da se prekine. Mislim, interesantne su te sve polemike i ima interesantna jedna izjava ovog Yuvala Hararija, koji je pisao Homo sapiens, da je veštačka inteligencija hakovala ljudski operativni sistem, a to je naš jezik i sposobnost izražavanja. Jer isto tako ovaj razgovor koji smo mi sada vodili, taj razgovor je mogla i da iscenira i veštačka inteligencija. Tako je. I da i vi i ja dobijemo i vi pitanje i ja odgovor i da mi samo ovde to kao ispričamo, a da zapravo ništa od toga nismo mi proizveli. Mislim, sa te strane to je recimo negativno. Tu se stvarno otvara mogućnost tog nekog izmišljanja realnosti. Recimo ovaj razgovor sad, mi možemo video ubacimo u alat i on da subtitle tačan i jasan za svaku našu reč, u stvari za svaki glas koji smo mi proizveli, da. On napiše. Da. Eto, to je malo me to plaši, ali dobro, nadam se da ne da. Izdržat ćemo. Baš tako. Vesna, hvala vam lijepo na ovom razgovoru. Nema na čemu, hvala vama što ste me pozvali.